Nedelja 16. februar. Ispumpavamo posle dan i po. Poklopac je spreman. Sutra montiramo poklopac. I time je iskopavanje definitivno završeno. Ostaje posle samo ispiranje bunara. Cevi su postavljene. Sutra bi trebalo da se spusti ova gornja barem ovako za 1/3. Tako da uđe u otvor bunara. Ispumpavam već više od pola sata. Spustio sam za otprilike jednu cev, jednu i po možda. Voda ide. Ovo je 100 litara u minuti. Testirali smo pumpu, znači potvrđena je količina, tako da zadovoljan sam zalihom vode. Ovo krupno kamenje sam pripremio i opro da se postavi dole na dnu bunara, da se ne bi talog povlačio sa pumpom, nego da ostane ovo krupno kamenje koje će biti kao ploča. Eto, to je još ostalo da se uradi.